u svim organizacijama gde su uvedeni stečajevi. Faktički, bitišno je još dve, se predviđa da se Savez samostalnih sindikata našeg grada sa povereništima aktivno uključio da. Na zahtev zaposlenih Savez radnicima, jer smo procenili da radnici iz stečajne mase neće moći da naplate svoje potraživanja po osnovu radnika. 1270 radnika je dobilo 9 minimalnih zarada i po tom osnovu iz fonda solidarnosti. Takođe, posebna pažnja posvećena je i materno-socijalnom položaju zaposlenih u javno-komunalnim preduzećima.